Ćao svima po drugi put za danas. Kao što sam rekla, decembar je mesec, tako da sam odlučila da ispunjavam sve vaše želje, odlučila sam da odgovorim na sva vaša pitanja, sve vaše nedoumice. I danas ću se posvetiti jednoj temi koja definitivno spada u jednu od najtraženijih od kada sam počela da snimam klipove i koja nam svima nama zadaje određenu vrstu poteškoća i određenu vrstu nedoumica, a to je novac. Svi vi koji me redovno pratite već znate da sam snimala klipove na ovu temu i da postoji jedan klip gde sam sažala negde osnovne korake za sticanje novca, ali s obzirom na to da ova tema nikada nije do kraja rečena i da uvek ima da se kaže još, odlučila sam da danas odgovorim svima vama koji ste imali određene nedoumice i kojima nešto nije bilo jasno iz tog prvog klipa. Naime, kao što sam rekla tada, jedna od prvih prepreka koja se svima nama javlja na putu do sticanja određenog blagostanja i određenog načina života koji želimo da vodimo jeste upravo to što se vrlo često sa svojih istinskih ciljeva mi fokusiramo na novac i premestimo svoje negde težište, svoje pažnje i zapravo na taj način izgubimo sve one razloge zbog kojih smo uopšte ušli u celu tu trku za novcem i ceo naš fokus i sva naša pažnja se svodi samo na taj novac. Time ne samo da gubimo sve te ciljeve i da ih zapravo nikada i ne ostvarimo i da počnemo da vodimo jedan način života kakav nikada nismo želeli, već nam novac postaje sve manje dostupan. I sve ga teže dobijamo zato što samim tim što se samo na njega fokusiramo, on ima sve veći značaj u našem životu, a kao što znate, jedan od najlakših načina da nešto ne dobijete jeste upravo da tome pridate veliki značaj. Ja znam da to ovako kada kažem sve u jednoj rečenici zvuči jako konfuzno, sigurna sam da vam još uvek ništa nije jasno, ali idemo korak po korak. I ova tehnika koju ću vam danas negde otkriti jeste nešto što je meni jako pomoglo i nešto što mi je izuzetno olakšalo sam taj put ka nekom ličnom blagostanju, prosperitetu i negde mnogo lakše privlačim u svoj život sve one materijalne stvari koje bih želela da imam. Dakle, kada kažem vaši ciljevi, pod tim mislim na sve one stvari koje želite da iskusite, probate, uradite, dobijete. To mogu biti putovanja, obrazovanje, garderoba, određeni način života, dom, automobil, bilo što, dakle, što negde ispunjava način života kakav vi želite da vodite i čeka vam onako srce zaigra. To ne moraju obavezno biti neke preterano skupe stvari, preterano glamurozne stvari, prestižne. Ali negde kada govorimo o vašim ciljevima, kada je taj materijalni segment u pitanju, trebalo bi da imate na umu sve te stvari koje želite da imate, a ne novac koji biste želeli da imate. E sada, ovde treba napraviti jednu jako bitnu razliku, a to je da vama novac nije potreban da biste vi brojali određenu količinu papirnih novčanica, niti da biste imali komad plastike, već zapravo da biste time sebi omogućili sve ove ciljeve koji su negde, neka želja vaše duše, neka vaša lična potreba, nešto što vas čini srećnim. Onog trenutka, kada vaš razum počne da vam pravi zamke i da vam govori da je sve ovo moguće samo uz pomoć novca, upali ste u začarani krug i vrlo verovatno nikada nećete ostvariti ove stvari jer naprosto nećete imati vremena čak ni kada vam budu moguće zato što ćete biti suviše obuzeti za još trke za novce. Ono što je zapravo ključno celoj stvari jeste da dopustite da svi ti vaši ciljevi mogu da se ostvare i bez novca, a ukoliko se oni ostvaruju novcem, novac će se već sam naći i da sav svoj fokus premestite sa novca na ciljeve. Dakle, deluje da je slično, ali zapravo razlika je vrlo velika. Ukoliko želite da vodite određen način života, nemojte se fokusirati na brojeve, nemojte se fokusirati na to koliko zarađujete, kako zarađujete itd. itd. Fokusirajte se na same stvari koje želite u svom životu. Zamišljajte kuću kakvu želite. Zamišljajte auto kakav želite, zamišljajte to putovanje na koje želite da odete, zamišljajte te cipele koje želite da nosite. Ali apsolutno se nemojte ograničavati da to možete dobiti isključivo uz pomoć novca. Naravno da će razum reći da li to košta toliko i toliko, ja to ne mogu. Vi samim time već zatvarate sebi vrata ka tom cilju i negde blokirate ga za uvek u svom životu zato što onog trenutka kada preračunate da nemate dovoljno novca za to i kada od tog cilja odustanete, tu se cela priča završava. Dopustite sebi da svoje ciljeve možete ostvariti na najrazličitije načine kojih trenutno ne možete ni da se setite. Dakle, novac je samo jedan od načina da dođete do ostvarenja svojih ciljeva. Vi neke stvari možete dobiti na poklon, mogu vam se otvoriti prilike da dođete do njih,
možete upoznati određene ljude koji će vam omogućiti određene situacije, određene događaje, određene momente u životu koje ste želili da ostvarite, a za koje ste smatrali da vam je potreban novac. Vi to ne možete da znate i zato i ne pokušavajte, kao što sam milion puta govorila, da kontrolišete načine dolaska do cilja. Novac je samo jedan od tih načina, nikako jedini, tako da samim tim što ćete uspeti to svom razumu da objasnite, što ćete premestiti fokus sa trke ka novcu na same ciljeve, taj novac gubi taj ogroman značaj u vašem životu. Znači, naprosto nećete ga toliko grčevito juriti, nećete se toliko grčevito boriti, nećete se laktati, nećete smatrati da se zapravo sve u vašem životu svodi na trku za novcem. I samim tim kada mu oduzmete značaj, desit će se jedna jako neverovatna stvar, a to je da će on početi u vaš život da dolazi mnogo lakše i mnogo brže. Tako da ćete imati i mnogo više načina da ostvarite te svoje ciljeve. Jednostavno, cela tajna jeste da se zapitate zašto vam novac treba. Šta je to što ja želim ovim novcem da postignem, šta je to što ja želim ovim novcem da dobijem, da imam, da probam, da iskusim itd. itd. I onda mislite o tome. Fokusirajte se na to, vidite to, živite to, dišite to kao da je već tu, a sredstva će se naći sama, bilo to novčana sredstva ili neki drugi način, ili naprosto poenta svega jeste da živite život kakav želite. Novac treba da teče, novac je tu samo kao jedno sredstvo razmene i nemojte mu davati preveliki značaj. Znači, on nije niti dobar, niti loš, ne znači ništa, ne govori ništa o vama i kada ga posmatrate samo tako, jednostavno će vam biti mnogo, mnogo jednostavnije da ga privučete u svoj život. Nećete ga tako grčevito držati, nećete ga tako čuvati, niti toliko kalkulisati njime, već ćete dopustiti da on ima svoju pravu funkciju, a to je da vam u život dovodi sve ono što vi želite da imate i da vam omogući taj način života kakav želite da vodite. Ja nisam želela da ovaj klip traje suviše dugo, s obzirom da je u pitanju jedan jako kratak i jasan savet. Također mogu da vam preporučim da koristite svoje spiskove ciljeva kako biste fokus premestili sa samog novca na ono što zapravo želite i vidjet ćete kako će stvari vrlo brzo početi da se odvijaju u vašu korist i kako će različiti putevi početi da vam se otvaraju i da vam se naprosto nude onako na dlanovima sve one stvari koje ste želeli da privučete u svoj život, ali vam je to bilo teško jer ograničavali načine na koji one mogu da vam dođu. Nadam se da vam se ovaj klip dopao. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, pratite moj YouTube kanal kako biste redovno dobijali sva obaveštenja o tome šta snimam, pratite me na Facebooku, šaljite nova pitanja, a mi se vidimo uskoro. Ljubim vas puno!